Mladi plivač Pirata Nemanja Živković na prvenstvu Srbije u Nišu osvojio je 3 titule u konkurenciji kadeta. Pored trijumfa na 400 i 800 metara kraul, Nemanja je pobedio i disciplini 200 metara delfin, u kojoj je postavio i novi državni rekord 2 minuta, 14 sekundi i 23 stotinke. Veliki trud i napor je uložen u taj sport, veoma jaki treninzi, ulaganje u sport, rano ustajanje, velika kilometraža, naravno i odricanje od porodice, škole, isto veliku podršku mi daju i porodice, svi treneri i moji drugari, naravno. Ovaj uspjeh je veoma teško postići, veoma sam zadovoljan, ali ima još veoma dosta ciljeva koje bi ja volio da ispunim i trenutno sad radim na tome. Mogu da kažem da smo očekivali, planirali smo, spremali smo se za to i držali smo fige, što bi rekli, celo takmičenje i eto, uspeli smo u tome. Znači, bio je na granici, ali uspeo. Tako da, idemo dalje sad, radimo punom parom. Jedan izuzetno talentovan dečko, dobar, poslušan i vredan. Najbitnije je vredan, hoće da radi, tako da doguraće daleko. Uz čestitke na uspehu, pomoćnik gradonačelnika Nikola Urošević istakao je da se grad zalaže da mladima obezbedi što bolje uslove za bavljenje sportom. Grad je pomogao plivačkim klubovima na taj način što im je omogućio besplatne termine za treninge na bazenima. Meni je uvek posebno drago kada imamo mladog sportistu da je postigao neki veliki uspeh, pogotovo obaranje državnog rekorda je značajan uspeh kako za njega lično, tako i za sam klub, pa i za grad. Velike napore su uložili i klub i sam trener, kažem, u prethodnoj godini i grad u komplet popravljanje svih uslova koji su doveli do ovog rezultata. Nije to došlo preko noći, naravno godine i odricanje i rada, ali kažem, mi smo tu kao grad da budemo podrška za sve to što oni rade. Posle uspeha na državnom prvenstvu, Nemanja Živković želi da se dokaže i na međunarodnoj sceni. Mladi kragujevački plivač pokušaće da ostvari normu za nastup na prvenstvima Evrope i Balkana za juniore.